da nas ne čeka lag zadatak, to je već definitivno svima jasno, jer u današnje vreme kada ljudi svoj glas prodaju za 2000 dinara ili kao Romi u Kucuri za pola salame, kilo šećera ili litru ulja, e, pola salame, ljudi moji, u vreme kada medicinske sestre, učiteljice, vaspitačice, ljudi u komunalcu, vodovodu, centru za fizičku kulturu rade na ugovor od 3 meseca i kada ti isti ljudi moraju da idu da otvaraju neke poluzavršene mostove i tapšu po nekim emisijama i to sve za vreme radnog vremena, jasno nam je koliko je teško da ovo krenemo zajedno sad ovde. Prvi naš zadatak jeste da okupimo ljude koji znaju da rade svoj posao. Oni koji za sebe imaju rezultat i imaju neku ideju za bližu budućnost. Ne onu budućnost za 2-3 godine, po ko zna koji put, nego neku bližu budućnost. One ljude treba da privučemo koji neće odbijati donacije po nalogu stranke. Kad kažem donacije po nalogu stranke, mislim na ono što se nedavno desilo u našoj bolnici, kada su vodeći ljudi naše bolnice odbili donaciju, evo reći ću sad, Keramike Jovanović, koja je želela da im uradi 2 kupatila na ginekologiji i 2 kupatila na hirurgiji, samo iz razloga što rekli su da je izgovor je zato što nije preko tendera. Znači, ne može da se uvali malo kum, da se ugradi malo, da se ugradi brat, malo stranka, tako da su od toga odustali. Mi takve ljude među sobom ne želimo, tako da to će biti neki naš prvi zadatak. Od politike su ovde napravili prljavu delotnost s kojom pristojni ljudi ne žele da se mešaju. Mi treba da, ukoliko želimo da idemo napred, moramo da ubedimo najbolje među nama da uđu u politiku i da probamo da ova kola koja idu nizbrdo, bar za početak uspemo da zaustavimo, pa lako ćemo dalje. A to moramo da uradimo, inače će nas, kako kaže onaj profesor u nekom okultnom filmu našem, ostaće nas taman toliko da stanemo ispod jedne kruške. Pa u Vrbasu trenutno živi 15.000 ljudi, mnogo manje nego pre, recimo, 10 godina, što je veoma tužno. Kad smo već kod ovog našeg grada, za koji tvrdim da je na najboljoj mogućoj poziciji i da ima ogromnu perspektivu, mislim da ne treba da dozvolimo da Vrbas i gotovo sva javna preduzeća u Vrbasu vode ljudi koji nisu odavde. Možda samo jedno preduzeće vodi čovjek iz Vrbasa i to je čovjek koji je tu samo da bi potpisivao. Što bi rekao profesor Obrenov, nećemo da budemo 48. mesna zajednica Novog Sada, nego opština Vrbas. Ne želimo da vređamo nikoga iz Novog Sada, nego samo kažemo. Ljudi ste 47. čisto, znači 46. Izvinjavam se. Za kraj ću reći 2 stvari. Reći ću u svoje ime, u ime svih ovih ljudi koji su večeras ovde predstavljaju opštinski odbor Vrbas ili su članovi naše stranke. Mislim da, za razliku od ovih koji nas trenutno vode, mislim da mi stvarno verujemo u ono što pričamo. I mislim da, stvarno za razliku od njih, oni više ni sami sebi ne veruju. Tako da, to bi bila neka prva stvar koju ću reći za kraj, a druga stvar, mi ćemo se ponašati drugačije. To je možda bitnije. Bićemo više sa ljudima, više ćemo biti na terenu već sada, a ne kad krene kampanja. Eto, toliko. Hvala. Poštovane prijateljice i prijatelji, prvo hvala vam na odluci da pristupite Narodnoj stranci. Malo je netipično zahvaljivati ljudima u bilo kojoj političkoj kulturi razvijenog tipa što se bave politikom, ali u okolnostima u kojima mi trenutno radimo, u društvu koje u zadnjih 6 godina nameće takav sistem vrednosti, ako se to može nazvati sistemom vrednosti, koji nameće ova vladajuća nomenklatura, vredno je reći da svako ko ulazi u Narodnu stranku, u nju unosi svoj ugled, prepoznatljivost, autoritet i ono što znači u ovoj sredini. I na izvestan način nas obavezujete da ni jednog trenutka ne izneverimo vaše nade, da ni jednog trenutka ne izneverimo vaša očekivanja,
a ja osjećam potrebu s ove strane samo da vam kažem jedno veliko hvala što ste stavili sav svoj autoritet, sve ono što znate, sve ono što značite u ovoj sredini na izvestan način na raspoloženje ovoj stranci, a mi ćemo učiniti sve da tu vrstu poverenja koju ste vi investirali prema nama i pokazali prema nama nijednog trenutka i nijednim gestom ne dovedemo u pitanje. Nadalje, u ovom trenutku velika je hrabrost biti u opoziciji i osjećam potrebu da vam kažem da onaj ko pristupi Narodnoj stranci ili bilo koje opozicionoj stranci, ovde su se nama gosti i hvala im na interesu koji su pokazali za ovu izbornu skupštinu, on je na izvestan način obeležen, prokažen. Javlja se podozrenje, sumnja. Ljudi se na izvestan način drže pod prismotrom i monitoringom i zbog toga ovaj sistem sve vreme kinji ljude i ljudi se povlače. Pritiskaju ljude i ljudi se povlače iz lepog vaspitanja, iz želje da se ne sukobljavaju. Oni ih i dalje kinje, oni se i dalje povlače. I sada je iskrsao problem u Vrbasu jer se pojavila jedna stranka koja se ne povlači. To je Narodna stranka i nikada se nećemo povući pred njima. Naravno, njihova tehnika je da nas zaplaše. I oni to rade sistematično i svoj represivni aparat i nišanske sprave svog represivnog aparata podesili su tako da mogu da uoče, da pritiskaju i da kinje svakog člana opozicione stranke po nosu. Dakle, za razliku od nekih represivnih sistema koji drže pod prismotrom organizacije, koje se trude da upravljaju određenim procesima, tortura koju sprovodi Vučićev režim u ovoj državi dosegla je tu tačku da može da analizira, posmatra svakog ponaosob ko se bavi opozicionim radom i pokušava da utiče na svakog ponaosob i pokušava sistemom represije, sistemom nadzora, pritisaka, maltretiranja, kinjenja da utiče na svest ljudi. To su pokušali ovde. Njihova logika je pojedinačno ćemo da ih lomimo. Naša poruka je, napadnete li jednog člana Narodne stranke, napali ste celu Narodnu stranku, jer mi smo porodica i ne damo nikoga. Naravno, oni su se okomili na Ognjena, ali Ognjen je zapravo trebao da bude samo egzemplarni primer, dakle, kažnjavanje za primer, da bi preko Ognjena uputili poruku svima koji misle, deluju i organizuju se opoziciono kako mogu da završe ukoliko budu želeli i dalje tvrdoglavo da insistiraju na svom opozicionom stavu i bilo je više nego jasno da to jeste bio njihov pokušaj da upute poruku ne samo Ognjenu i ne samo Vrbasu nego celoj zemlji, dakle kako prolazi neko ko se usudio da ima stav, da ima kičmu, da se opredeli i da nijednog trenutka ne samo da ne skriva svoje stranačko opredelenje, nego da ga potpuno javno pokazuje. Vi ste videli da se ovde dogodilo nešto što mislim da će biti embrion onoga što će se događati u celoj državi. Dakle, nasilje nad političkim protivnicima će postajati sve intenzivnije, sve žešće, sve masovnije i sve masivnije. Nema ni jednog policajca da da asistenciju na Pančićevom vrhu. Nema ni jednog policajca koji će uz predlog i insistiranje Ministarstva građevina da ode da sruši ono mafijaško zdanje na Pančićevom vrhu na Koponiku. Ali 37 policajaca je bilo ovde u Vrbasu skupljeno oko bašte. Ne krivim te ljude. Oni rade svoj posao i siguran sam da su gutali gnedle. Oni vas poznaju sve i svi vi njih poznajete, to su vaše komšije. Neki su i vaši prijatelji, neki su i vaša rodbina, ja to znam. Nevoljno su oni to radili. Videlo se da nisu došli zato što osjećaju dužnost i zato što znaju da postupaju zakonito. Naprotiv, videli su da postupaju nezakonito, videli su da su se upustili u nešto, u jedan slučaj u kom su kao policija bili potpuno zloupotrebljeni. Njegova poruka je bila, ja imam policiju u sebe. Naša poruka je, mi imamo narod u sebe. Jer zaista i u tom danu i u danima koji su usledili, bilo je mnogo poziva,
javno mnjenje je proradilo, ljudi su se pitali šta se to događa, da li zaista u Vrbasu nema ni jedan problem i da li nema ni jedan prioritetniji zadatak javne bezbednosti nego da se bave letnjom baštom ugostiteljskog objekta. I da cele smene tu dolaze. Čujem da je bila smešna situacija, da su se događale u tom trenutku neka krivična dela u pojedinim mestima, a da nije imao ko da izađe, jer su svi policajci u opštini Vrbas u tom trenutku bili koncentrisani oko jedne letnje bašte. Zaista krajnje neprimereno. Naredna poruka koju su oni želili da upute je da će u Vrbasu uspostaviti jedan sistem i da će Vrbas biti način na koji će postupati u sličnim situacijama i da će ta oštra, brutalna, neprimerena, neodmerena reakcija koju su oni želili da preduzmu prema jednom članu Narodne stranke biti njihova praksa. Bilo je jasno da Aleksandar Vučić upućuje sljedeću poruku. Vrbas je simbol moje vlasti. Naša poruka je Vrbas je simbol našeg otpora. Ali poštovani prijatelji, ovaj sistem i ovaj režim ne pobeđuje se retorikom, ne pobeđuje se samo idejama, konceptima. Ovaj sistem se pobeđuje i dobrom organizacijom. Srce mi je prepuno što vas vidim u ovom broju, što vas vidim u ovom sastavu, što vas vidim u ovoj atmosferi, ali nemojte da vas mrzi. Hajmo do Zmajeva da napravimo dobar mesni odbor. Hajmo u Savino selo, hajmo u Ravno selo, hajmo u Kucuru, hajmo u Bačko Dobro polje. Pa kada budemo imali mesne odbore u svim prigradskim mestima, hajmo u centar, hajmo u vinograde, da ne postoji ni jedan kvart u Vrbaškoj opštini koji nema mesni odbor Narodne stranke. Da pokažemo svojim fizičkim prisustvom, svojim stalnim prisustvom, gde god se ljudi okupljaju, gde god se oblikuju ideje, gde god se razgovara, da svugde postoji jedan opozicionar, neka mi ne zamere pripadnici ostalih opozicionih stranaka, jako ih poštujem, gde uvek postoji jedan član Narodne stranke koji će svedočiti, ponašati se i delovati drugačije od onoga što rade kabadahije na vlasti. To je vrlo važno da bismo ostvarili i faktičku prevagu, da bismo naredne izbore dočekali spremno i da bismo učinili ono što se od nas očekuje. A od nas se očekuje ono što uvek kažemo na kraju govora i čime završavamo sve govore. Do pobede! Ista ona mafija koja ne da građanima Kosovske Mitrovice da žive normalno, je ista ona mafija koja se bahati u Novom Sadu ili Nišu. Ista ona mafija koja je vama dolazila za lokalne izbore, dovozila batinaše, dovodila Acu Lukasa, da li milom ili silom, to ćemo vidjeti, da peva, da ne bi zaglavio robiju ili bilo šta slično. Oko toga, tu je sve povezano. Tu postoji jedan određen sistem hijerarhije koji vodi do vrha ove države. Piramida zla je vrlo jasno ustrojena i u njoj se rukovodi kao svakoj drugoj organizovanoj kriminalnoj grupi. I to se sve zna u međunarodnoj zajednici, sve se to oprašta zbog onoga zbog čega će i predsjednik Narodne stranke više pričati. Njima je ovde ostavljeno da s ovim narodom rade šta hoće. I mi nemamo nikoga drugog osim nas samih, ali to je sasvim dovoljno. I Narodna stranka je u svom imenu zadala sebi veliki cilj i veliki zadatak da bude glas i platforma celog naroda, da ne pravi podele na one koji živi u gradovima, u kojima selima, koji su više obrazovani, koji su manje obrazovani, koji su imućni, koji nisu imućni, nego da se gleda dobrobit cele države i celog naroda. I većeg zadatka za političku stranku, ne samo u Srbiji, nego generalno, ne postoji. I to je mera i naše odgovornosti i naše hrabrosti i za predsjednika ovog odbora i za predsjednika stranke, ali i za svakog člana ponaosobe, jer svako od vas predstavlja ovu stranku među drugim vašim sugrađanima. Bilo bi idealno da se sljedeće godine vidimo u 10 puta većem broju, u nekoj drugoj većoj sali. A ja sam sigurno da ćemo do toga i uspjeti, jer samo godinu dana je prošlo od osnivanja Narodne stranke, a mi smo već formirali 100 odbora u celoj Srbiji. I ovo je jedina trenutno opoziciona politička stranka koja može
da uzdrma režim Aleksandra Vučića koji rukovodi ovom kriminalnom organizacijom koju sam pričao. Ne bih dalje dužio, čestitao bih vam zaista na ovoj energiji koju ste danas večeras pokazali i na rukovodstvu koje ste izabrali i mi ćemo biti tu da vam pomognemo na svakom koraku koji budete preduzimali i zajedno ćemo se boriti u narednom periodu. Hvala vam. Dragi Vrbašani, ja ću vam verovatno govoriti nešto emotivnije od ostalih, imajući u vidu da je moja majka između dva rata rođena u ovom gradu. Dobar deo detinjstva sam proveo kod tetke ovde u Vrbasu i ponosan sam na ono što se večeras desilo sa svima vama i ono što se desilo u Narodnoj stranci. Narodna stranka, svaki odbor koji se formira, doživljava kao jedan iskorak ka definitivnoj borbi za slobodu. Ono što moram da podelim s vama, a to je, svi se sećamo perioda kada je, odnosno, mnogi od nas se sećaju perioda kada smo ulazili u Narodnu stranku, neki po prvi put u politiku, a neki su, eto, bili pozvani da sebi pruže drugu priliku, narednu priliku, da ono što prethodno što su radili nisu izveli do kraja ili neko drugi to nije izveo najbolje. Ja sam tu priliku koju mi je ukazao i Vuk i Bora iskoristio, ne želeći da se naša potomstva opet bave istim prikazama i nakazama kao što smo se bavili mi ranije. Velika stvar Narodne stranke u tome što su se međutim nama priključili i naši potomci, naša deca. I verujem da će se i ovde to desiti. Narodna stranka je stranka s jedne strane iskusnih, hrabrih, kuražnih, oni koji su ostvareni, oni koji nemaju strah, i mladih, energičnih, koji žele promene. A kakve promene stoje pred nama? Ja ću sebe ponoviti ono što sam rekao i to je u meni najveći, da kažemo, najveća slika, najjasnija, najtačnija slika u ovom režimu. Ponovit ću ono što sam rekao na osnivanju gradskog odbora Novog Sada. Ja njih vidim kao pacove. Kao pacove i po liku i po karakteru koji su se razmileli, vidite, po institucijama lokalne samouprave, po institucijama grada Vrbasa, po institucijama grada Novog Sada, po državnim institucijama. Ne samo da bi krali, nego da bi uništavali ono što je našem narodu u suštini najznačajnije, a to je država. Mi smo državotvorni narod. I svi narodi koji ovde žive jesu državotvorni. Šta oni rade? Kradu i uništavaju ono što je nama najsvetije i ono što je nama najvrednije. Bez države, bez državnih organa, mi ne možemo da živimo. Odnosno, možemo da živimo tako da nas gledaju preko nišava. E sad, naš zadatak je da te, što ja kažem, pacolike karaktere, imajući u vidu našu snagu, a naša snaga pokazuje da nije bitno gde sedimo, nego ko sedi i koliko nas ima, takve karaktere satiru u kanalizaciju. To im je rodno mesto, da ih tamo vratimo, da začepimo kanalizaciju, da oni više nikada, ni u jednoj situaciji, ne ugledaju svetlost dana, kao što im se sada desilo, kao što im je sada pružena druga prilika. To ćemo uraditi i putem lustracije i putem niza zakona koje ćemo doneti da bi ispravili ne nepravdu, nego da bi kaznili one koji su krali, zloupotrebljavali, zastrašivali. Znači, one koji jesu kriminalci. Narodna stranka će biti sigurno prva koja će taj svenarodni bunt započeti. I na kraju, da ne dužim dalje, ono što je meni najveći utisak ovde u Vrbasu, što se mene tiče, onaj incident sa Baštom jeste definitivno
prva ustanička puška u Srbiji. Otpor je počeo. Dobro večer, dragi prijatelji, dragi saborci, stvarno puno mi je srce što sam ovde. Na početku želim da čestitam pre svega predsedniku i imam utisak da je imao tremu, ali ako ovako govori pod tremom, znate kako će on govoriti, i to jako brzo. To vam predviđam. Bilo je sjajno, čestitam ti, Ognjene, čestitam svima što su ovde i svima koji su izabrani i u odbor, čestitam i potpredsednicima, ali pre svega čestitam na jednoj velikoj hrabrosti koja je pokazana upravo ovde u Vrbasu, i to je razlog zbog čega nije bilo šanse da propustimo snivanje odbora. Vidite šta znači Freud. Ovde je, jeste i važan odbor i važan otpor, ovde je se jeste rodi otpor, zato čestitam i svima onima koji su bili tog dana tamo, a taj dan je bio presudan za budućnost Narodne stranke. Tog dana je trebalo zaustaviti rast Narodne stranke. Narodna stranka je osnovana pre nešto manje od godinu dana. Proslavit ćemo u nedelju naš prvi rođendan. A već postoji trocifren broj teritorijalnih organizacija, nekih većih i hrabrijih, nekih za sada ne toliko brojnih, ali postoji trocifreni broj mesta u Srbiji za samo godinu dana, gde se uspostavila pod vanredno teškim okolnostima jedina opoziciona organizacija sa jasnim ciljem i vrlo precizno definisanim vrednostima. To je nešto što je moralo biti presečeno u Vrbasu pre mesec dana. I nije džabe bilo ovde 40 ili koliko već 37 policajaca, i nije džabe bilo spremnosti da se odvedu u pritvor ljudi, i nije džabe odlučeno i javljeno telefonom iz Novog Sada da ne bude prekršajnih, već da to mora da bude krivična prijava. I nije džabe izabran Kafić, koji je imao apsolutno čiste papire, i nije džabe su opredelili da izaberu nekoga koji nije do sada bio angažovan u politici, da pošalju poruku ostalima koji nisu do sad bili angažovani u politici: nemojte se igrati sa takvim stvarima, proći ćete kao on. Na pravdi Boga možemo vam apsolutno sve. I ja sam taj dan vrlo pažljivo pratio i šta se dešava, i centrala stranke je bila na nogama. Ja sam pitao Boru, treba ja da dolazim, on kaže: nemoj, ima vremena, hapsit će i tebe, u Vrbasu će mene, a te polako, da ostavimo nešto i za kasnije. Ali bio sam na vezi sa svima koji su se ovde hrabro suprotstavili toj bahetoj zloupotrebi policije, i policajcima je bilo više nego jasno šta se dešava. I onda je ostalo, nakon što je ipak bašta sklonjena, ostavljeno je vremena ljudima da razmisle da li ipak, kad se malo stišaju strasti, kad se malo spusti emocije i energija, da li će ovde doći do formiranja odbora. I mogu da kažem da su oni večeras, pošto ima ljudi naravno koji nas ovde i gledaju, smatraju i prate, i već je sve javljeno u realnom vremenu, oni su večeras u strahu zbog nas, ovo što smo ovde. I zato sam vrlo ponosan i vrlo srećen da večeras ovde budem sa vama. Hvala vam što ste mi omogućili. Postoje tri stvari koje režim u strateškom smislu koristi kako bi onemogućio bilo kakvu vrstu otpora. Prvo je strah,
o tome sam pričao. Druga stvar je nemanje elementarnih organizacionih kapaciteta da bi uopšte mogao da se zamisli neka vrsta ili otpora, sutra promene. Treća stvar je podela u okviru onih koji i pored svih stvari koje se dešavaju i pored svih pored sve korupcije koja je usmerena na izborni proces, koji ne izlaze da glasaju na ovim izborima. Mislim da je Narodna stranka nešto što je u sve te tri ključne tačke onoga što predstavlja tajne uspeha ovoga režima uspela da nađe adekvatan odgovor. Kao prvo, teritorijalna, za strah, to sam vam rekao. Ovde nemam šta da ljudima pričam. Ovde, onaj ko je smeo da se raspojavi ovde, to vam ja da govorim, o strahu nema nikakve potrebe. Druga stvar je pitanje teritorijalne organizacije. Niko je danas u Srbiji, osim Narodne stranke, a da je sa ove opozicione strane, nema u toj meri i u tom broju kao što je ima Narodna. To naravno je daleko od toga da je dovoljno. I zbog toga akcenat na onome što ćemo raditi u mesecima koji su pred nama je i dalje strpljivo, pažljivo građenje infrastrukture, tako da kada budemo završili drugu godinu postojanja Bože zdravlja, znači za godinu dana od danas, cilj je da ne postoji ni jedna jedina opština u Srbiji u kojoj nema odbora Narodne stranke. Bićemo u tome uspešni. Imam veliku veru u ljude koji su ovde zajedno sa nama. Imam veliko poverenje u rukovodstvo Narodne stranke na svim nivoima. To će za godinu dana od danas imati samo dve političke organizacije u Srbiji, Srpska napredna stranka i Narodna stranka. I mislim da ne treba da budemo previše zabrinuti zbog toga što možda u tom trenutku će ta organizacija biti brojnija od naše. Jer jedna od stvari sa kojima se u potpunosti ne slažem sa potpredsjednikom Čiplićem je za to da ih se njihov karakter može do kraja opisati kao pacu, jer su pacu jedna vrlo otporna životinja. A ovi u kojima smo pričali će otići kao odneseni rukom, jer ih ne vezuje apsolutno ništa, osim golog interesa koji u trenutku kada vlast bude dovedena u pitanje, nema te kohezije između njih, nema ideologije, nema vere, nema patriotizma. Ima samo goli interes. I onoga trenutka, kada taj goli interes bude doveden u pitanje, tada njihova velika organizacija sa moćnim koordinatorima koji srednju školu završe sa 20 i kusur godina i tako dalje, nestaće kao rukom odneseni. Ali mnogo je važno da u tom trenutku postoji organizacija spremna da prihvati sve izazove. Jer njihov odlazak sa vlasti neće biti nimalo jednostavna stvar za Srbiju. Šteta koju su oni već napravili je ogromna. Način na koji budu odlazili sa vlasti takođe neće biti jednostavan. Prema tome moramo da budemo spremni za vreme koje je pred nama. A isto tako, posle toga spremni i za ponovnu izgradnju onoga što ćemo po njihovom odlasku zateći. Njih neće biti nigde. Oni će nestati i sklonit će se u mišje rupe. Zaklinjaće se po kafanama da nikada nisu bili u Srpskoj naprednoj stranci. Ali treba da pamtimo. I ne smemo da ponovimo greške koje su neki od naših prethodnika pravili u takođe prelomnim trenucima
kada se menjala trajektorija zemlje. Reći ću par reći o međunarodnom kontekstu u kome se nalazimo. Ja sam se eto bavio nekada u životu međunarodnim odnosima. Danas imam kafić ovde u Vrbasu, ali i dalje pratim šta se dešava u svetu. Želim da kažem ono što mislim da podelim sa vama. Mi smo jedna mala zemlja i retke su zemlje naše veličine u kojima su politička događanja u potpunosti razdvojena od onoga što se dešava u njihovom okruženju ili u svetu. Drugim rečima, uticaj izvan naših granica na ono što se dešava ovde je uvek bio, to nije sad samo slučaj, uvek je bio dosta presudan. Još te istorija Balkana je istorija odnosa velikih sila, njihovih sukoba, njihovih trvenja. A istorija malih naroda kao što je naš je u stvari, to su priče koje su nekada slavne, nekada traumatične, ali i to je sve što se dešava u kontekstu odnosa velikih sila. Ovoga trenutka značajan broj međunarodnih aktera je zainteresovan da se reši problem Kosova na način na koji je po prvi put neko sa ovih prostora pokazao spremnost da ga reši. A to je da stavimo potpis na sporazum koji bi praktično i po prvi put u našoj istoriji, a bilo je teških momenata u toj istoriji, od Kosovske bitke na ovamo, bilo je puno iskušenja, ali nikada se do sada nije desilo. Koji prvi ili drugi? Ja mislim na ovaj jedini boj koji se desio, a što se tiče kosovskih bitaka o kojima pričaju visoki javni funkcioneri iz Srpske napredne stranke, neki drugi put bih o tome, ali da se vratimo na ovo, nikada se nije desilo Srbiji. A verujte, malo ima zemalja na celom svetu kojima se to desilo. Da se voljno i svojim potpisom na legalan i međunarodno pravno obavezujući način odreknu dela svoje teritorije. Kakve god bile okolnosti, a nekada su okolnosti teške, dolazi do pošasti, dolazi do gladi, dolazi do okupacija, dolazi do pomeranja stanovništva, to su stvari koje se u istoriji dešavaju. Ali niko nikada se voljno ne odreče dela svoje teritorije. Jer ako jednom pokažete da se spremni da svoj potpis iz nekog drugog interesa, u ovom konkretnom slučaju opstanka na vlasti, stavite na jedan takav dokument, budite sasvim sigurni da to nije poslednji put da tako nešto neko od vas očekuje. Ukoliko se mi razgraničimo, jer to je ta izraz o kom se govori, ukoliko se mi razgraničimo sa samim sobom, ukoliko se razgraničimo sa delom naše teritorije, a govoreći da se razgraničavamo sa jednom etničkom manjinom koja živi u ovoj zemlji, verujte mi, nije to poslednja etnička manjina koja će uz podršku nekoga iz inostranstva u određenim okolnostima tako nešto isto tražiti, direktno se pozivajući na presedan. I sad možemo misliti da je Kosovo ima posebnu važnost, da je to teritorija koja je više od samo određene površine kvadratnih kilometara, zbog istorije, zbog identiteta, zbog onoga što kosovski mit i kosovski zavet predstavlja u korenu onoga što već stotinama godinama definišemo kao državu i kao identitet.
ali ja potpuno dozvoljavam i da se neko osjeća drugačije i da to nije tako. Ja mislim da ono jeste posebno, ali dozvoljavam i da neko misli drugačije. Ali ono što je neupitno je da ukoliko dozvolimo ovoj vlasti da pređe tu crvenu liniju, da uradi tu stvar koja se ne radi, da će nastaviti da sebe održavaju na vlasti istim metodom, dajući jedan po jedan nacionalni interes, kupujući godinu po godinu vlasti. I ukoliko dozvolimo da oni otpišu Kosovo i Kosovo postane nezavisna država, kao rezultat tog istorijskog razgraničenja u kojem pričaju Vučić i Tači, momentalno Vučićev razgovor, odnosno tema diskusije sa strancima, postaje nešto drugo, da li će to biti Sandžak ili će to biti Republika Srpska, potpuno je nebitno. Ali uđe li u mod, uđe li u modalitet davanja zarad toga da mu se ovde toleriše bahat način vlasti, nemanje demokratije, pljačka, brat Neša i njegov otac i sve ostalo što znate da postoji u Srbiji, to je model koji će onda gurati do kraja, dok ne ostane kamen na kamenu. A sve vreme će se ponašati na takav način da praktično ohrabruje ljude koji su radno sposobni da odu iz ove zemlje, pogotovo one koji su mladi ili koji imaju malo decu, pa ne žele da im deca u takvim okolnostima odrastaju. 70.000 ljudi manje svake godine, to je 70.000 problema manje za koordinatore Srpske napredne stranke koji moraju u glavu da izvedu onoliko ljudi na biračka mesta. Prema tome, ti ljudi onako nisu njihovi glasači, bolje da žive u Geteborgu, bolje da žive u Torontu, bolje da budu u Beču, nego da budu ovde. A oni koji ostanu ovde, bolje da budu što siromašniji. Jer što su siromašniji, to manje košta glas na dan kad dođu izbori. Danas je 2 litre ili litar, sutra bojim se da može da bude četvrt. I da je to logika. Kad si siromašan i kad si na ivici egzistencije, tada ne provodiš puno vremena razmišljajući o političkoj slobodi i o tome da li je ovaj način uređenja idealan ili postoji neki bolji. Ako si na ivici egzistencije, tada gledaš kako da preživiš do prvog. Bar jedan značajan broj ljudi tako razmišlja. I zato i žele ljude koji će raditi za 200 evra i posle toga to trošiti u Lidl. I tih 20 ili 30 minuta dnevno koliko imaju da se opuste, da to iskoriste tako što će da uključe Pink televiziju i da gledaju reality. Ako se u tu matricu ne uklapa, bolje da ide u Göteborg ili Toronto, jer taj za njih neće glasati. Mi se protiv takve situacije borimo. A Evropa, koja na nas gleda kao na jedan prostor koji je tradicionalno ili bio trgovinsko čvorište između Evrope i Bliskog istoka, ili bio bedem za ono što dolazi sa Bliskog istoka. Mi zapravo u istorijskom smislu imamo samo dva agregatna stanja geopolitička. Kad smo bedem ili kad smo trgovinsko čvorište. Ništa drugo u našoj istoriji praktično, ako posmatrate iz daleka, nije postojalo. On želi, ova vlast želi da budemo bedem. Jer kad si bedem, to ti treba jaka policija, to ti treba čvrsta ruka i to ti treba blizak odnos sa organizovanim kriminalom. Kad si trgovinsko čvorište, treba ti nešto drugo. Treba ti vladavina prava, treba ti slobodan duh, treba ti uređen sistem, kompetentna
administracija, ništa od toga ovoga trenutka, ne samo da nema u Srbiji, niti postoji u najavi da će da bude. Čvorište ili bedem? Trgovinska luka ili prokleta avlija? Ovaj čovjek mnogo se bolje snalazi i prepoznaje iznutra i spolja u prokletoj avliji. Ali mi sebi, niti svojoj deci, nemamo prava. Mi nemamo prava da dozvolimo da oni odrastaju u takvim okolnostima. I ukoliko mi to budemo pustili, niko drugi neće ovde doći da stvari promeni za nas. Nemojte misliti da svet koji danas podržava ovakvu vlast, sutra će potpuno da okrene glavu i da zaboravi da su ih ikada podržavali. Podržavali su i Miloševića, podržavali su i Sadama Huseina, podržavali su i Gadafija, sve dok nisu prestali da ih podržavaju. A prestali su da ih podržavaju u trenucima kada se uspostavila alternativna vizija i drugačija snaga. Mi danas takvu snagu gradimo sa dobrom organizacijom, jasnom politikom, preciznom, vrednostnom određenošću. Mi smo sasvim sigurno sledeća snaga koja će voditi Srbiju. Od nas zavisi koliko će to biti brzo. U Vrbasu je danas napravljen važan korak. Neću zaboraviti ovaj dan. Niko od vas ne treba da ga zaboravi i pozdravljat ćemo se jednog dana sa sećanjem na ovo veče. Ono će meni sasvim sigurno ostati u srcu, kao i svi ljudi koji su ovde sa nama. Još jednom ti čestitam, Ognjene, i do pobede!